da pojasnim, s obzirom da je bilo komentara zlurodih ili ne znam što, zbog čega ovome govori Slaviša Svilarov. Naime, preko vas idu poslovi u smislu nadzora i svih tih tehničkih stvari, tako da to je razlog zbog čega. A finansira, lepo ste rekli, grad. Da, sve investicije se finansiraju iz budžeta grada za ovu godinu. Mi smo kao preduzeće nadzor nad skoro svim, ili da kažemo, svim gradskim investicijama i iz tog ugla možemo da komentarišemo ove radove. Dobrodolska ulica, veoma teško za rad, uska ulica, međutim, radovi idu. Pa da, radovi su krenuli od ponedeljka, Trace je izvođač radova, to je, da kažemo, nastavak uređenja Dobrodolske ulice. Pre tri godine je urađen ovaj deo koji pripada naselju Đeram, sada ovaj deo kroz Prčevac. Radi se, što je vrlo bitno, i bočni stokaci, s obzirom da su oni u posebno lošem stanju. U tim bočnim stokacima, tamo gde treba, biti zamenjani vodovodna i kanalizaciona mreža. Radi se takođe trenutno iskop, odnosno skidanje ove asfaltne prethodne podloge i očekujemo da, naravno, u ugovornom roku i ti radovi budu okončeni. Kažem, tek su krenuli, tako da je rano pričati o dinamici, ali za sada to teče kako treba. Radi, nema problema? Dobro, nema problema, je, to su, radnici su ovaj, kao podizvođači angažovani, inače je ugovor potpisan sa firmom Trace iz Niša, a kažem, ta ulica je bila u posebno lošem stanju i kao takva je prepoznata od strane gradske uprave, kao problematična. Mi smo izradili projekat za tu ulicu početkom ove godine i evo odmah je, da kažem, došla na red za samo... Da ponovimo, koji iznos? U Dobrodolskoj je 15 miliona dinara.